Ja bih najprije želeo svim građanima grada Pirota da čestitam dan grada. 28. decembar je po našem statutu dan grada povodom oslobođenja Pirota. Želim da pozovem sve na večerašnju svečanu sednicu u 18.30 u Domu vojske. A naravno uvek 28. decembra u radnom delu održimo i skupštinu kada usvojimo planove i programe javnih preduzeća i ustanova kulture. Mislim da je to jedna dobra praksa i da sve ustanove kulture i sva javna preduzeća sa usvojenim planovima i programima mogu da krenu u novu godinu i da već od 1. januara krenu realizaciju tih planova i programa. Posle dakle usvajanja budžeta koji daje dobru osnovu za realizaciju naših programskih aktivnosti i usvajanje ovih planova i programa, mi smo potpuno spremni za još jednu godinu i nadam se da će 2017. takođe biti uspešno.